Град Пирот и градни покровите и домачин скупа заедно учествувају заедно проекту со Удружение за кардионефрологија Србија и Српско лекарско друштво Подружице Пирот. Ова е велика манифестација за нас, конгрес светског карактера са око 35 еминентних стручњака из света и Србије и има велики значај за нас из два аспекта, са стручног дела по коме ће лекари из Пиротског округа и града Пирота да сазнају најновија достигнућа у лечењу хипертензије, кардиологије и нефрологије. И такође други аспект кој је врло значен за наш град, да подигнемо туристички потенцијал града Пирота, јер ја мислим да је ова добра иницијација за конгресни туризам, за које ми сада стичемо услови и имамо капацитета да организујемо овакви скупове, овакви значаја светског града.